Živimo u strahu jer nemamo vere u Boga. Kada smo bili deca, stariji su nas, brinući se da ne uradimo nešto pogrešno i da se ne povredimo, stalno opominjali: pazi kuda ideš, pašćeš, udarit ćeš se, uprljat ćeš se, prehladit ćeš se. Deca otkrivaju život i pritom prirodno moraju da rizikuju, a stariji ih, umesto da ih ohrabruju na rizik, obeshrabruju i time u stvari usađuju u njih ideju da neće uspeti u životu, da su slabi. Tako stariji u deci i mladima razvijaju kukavički, gubitnički mentalitet. Dete odraste i umeđu vremenu poveruje da je sve u životu preteško, nedostižno, nemoguće, da ga u životu čekaju samo porazi i neuspesi. I duša mu se ispunjava strahom i strepnjom, nesigurnošću, jer nije odraslo u ubeđenju da će mu Bog pomagati u životu, da će mu davati snage da se nosi sa svim životnim izazovima. Umesto da verujemo, kao sveti apostol Pavle, u svoju snagu u Hristu, mi verujemo u svoju nemoć pred životom. Mi smo čada Božija i Bog nam daje snagu da se nosimo sa svim životnim izazovima, a mi se sve vreme bojimo, živimo u strahu od života. Bojimo se da nećemo naći posao, da ćemo izgubiti posao, da će početi ekonomska kriza. Stalno se nečega bojimo. Lakše nam je da razmišljamo o neuspehu i porazu, nego li o uspehu i pobedi. Ne verujemo u sebe, jer ne verujemo u Boga koji nam daje moć i u kome sve možemo. Sve mogu u onome koji mi snagu daje, kako se kaže u poslanici Filipljanima. Mi u sebi imamo snagu za život, koja je dar Božiji, ali treba u tu snagu da poverujemo. Treba da budemo trezveni i da rizikujemo u životu, držeći se za ruku Gospodnju. Ne bojimo se života, već greha. Ne bojimo se smrtnih ljudi, već samo Boga istinitoga, koji je pobedio ovaj svet.